А? Журин, как не журин? А? Нет, не идем нигде до нас. А я бы можешь ходить. Dobro, dobro, i tre. Jel sjeo? Jel otišao? Ma ja, ma ja. Dobro, dobro. Jel došao po njega? Aha, dobro, dobro, dobro. Ja, da.
Oće oni svi je vojti. Ma oće svi su vam plati i svi. Oće kako neće. Oćeš danas ili šta? Ja, ja. Pa ne znam, jedino ti tu preko puta, tu preko puta paparaca vidi da li Jela radi slučajno. Jela, no tako, je bio. Pa ovaj. Ma imam, ja, poslat ću ja tebi ovaj, poslat ću ja tebi ovaj. Aj. Thank you.
Thank you.
još malo. Ajde!